Nalazimo se na Obedskoj bari. Zašto smo baš ovde? Slučajno sam ja rođen tu, ali nije važno. Pazite, druga u svetu pod zaštitom tog UNESCO-a i tih stvari, to mnogi ne znaju. Samo na 40 km od Beograda, pola ljudi ni ne zna, nikad nije čulo za Obedsku baru dok se ja nisam pojavio u Velikom Bratu. Ali nevažno, 117 vrsta ptica, ne, 119. Ibis, najugroženija ptica na svetu, prirodno stanište. Zašto se nalazimo baš ovde? Nije zato što sam ja odavde, nego zato što ću danas da vam spremam mrenu na roštilju. Što ćemo je loviti na jedan human način. I zamolio bih pecareše koji budu vidjeli ovu moju tehniku kako ja lovim mrenu, da ako su šmekeri pravi, da pokušaju da ulove ribu bez udica, bez dinamita, bez mreža, kao što radimo to mi, domorodci ovde sa Obedske bare vekovima. Meni je jako žao što sam samo 600 godina u Kupinovu u jednom mestu. 600 godina! Nema šansi, opućen stomak. Ajde da zajebemo ovo snimanje, pusti me da obučem normalno. Ne, ajde stvarno. Super je, kome je ovo zanimljivo? U odelo sam nekako ušao, ako je gospodin Milovanović, to je organizator taj The Motiona, dono broj manje od ovog... Dobro je taman. Kao što vidite, spreman sam, hitar, imam brzinu, imam pokrete, sve. Brzina je jako važna. To je to. Možemo krenuti prema bari. Koliko košta ova kamera ako mi spadne s glave? Dođi, draga, na Obedsku baru. Proleće kad ive cvetaju, šetat ćemo ja i ti po najlepšoj prirodi, Obrežom, Mašanjom, Kupinovom i Bari. Ja mislim da će ovo biti najidiotskija emisija ikada. Dragi gledaoci, riba je tu negde. Sada ću vam otkriti tajnu kako je najbolje uvatiti soma, ali to važi samo za soma, iako ja danas lovim mrenu. Dođeš uveče, polupaš jedno 30 lubenica i baciš u Savu. I somovi jedu, celu noć jedu te lubenice i ti izađeš na obalu, uzmeš veslo i sakriš iza nekog žbuna. I oni ujutro oko 10 izađu da pišaju jer su se najeli lubenica. I onda uzmeš veslo i udaraš po njima samo. Ovo je specijalan recept lova na ribe od Siuxa, to je severnoameričko indijansko pleme, inače Siuxi podvrsta oglale se zovu iz Severne Dakote, njima je inače Red Cloud bio poglavica i Crazy Horse, pobedili su ono kastera kod Little Big Horna, ali nevažno. Prvo uzmete i ovako, pozovete ribu, riba će da dođe sada tu kućamca, ali vi morate da naučite ovaj zvuk. Sad moramo sačekati jedno 2-3 minuta, još par zovova. I polako, osjećam je, osjećam da je tu. Osjećam je. Čajac ti krije, sagiliš žije, sotu mu pjema. Flower! Flower, došla je! Došla je! Šta sam vreda? Kao što vidite, ne mogu da savladam. Znači, svi su mi, niko mi nije verovao.
mita. Idemo sada da je uredimo i da spremimo roštilj od ribe. Ovo je inače specijalni ulazak u čamac, to sam naučio od isto moje braće Indijanaca, ali i drugog plemena od Apača. Pauza malo, to je sve. Neću da pečem ribu na Obedskoj bari, doću kod mene u selu da pečem, ne da me vidi čuvar, da me prijavi, Miki ulovio ribu, pa da mi još naplate kaznu da sam ulovio, a nemam sezonsku dozvolu i to. Šta mi treba? Treba mi krompir, salata. Smo ribu uhvatili na stari indijanski način, tako ćemo krompir uhvatiti na stari srpski način. Samo trenutak. Ja sam Miki, ovaj što bio u Velikom bratu. Snimam sad emisiju o kuvanju. Pa nemamo krompira. Pa ja rekao da navadim malo kod vas. Se ne ljutite. Svi kradu u državi, pa moram i ja. Ali ja na sitno. To će nam iseći iz emisije, sigurno. Krompir smo nabavili, ribu imamo. Da vam nešto kažem u poverenju, ja to znam iz iskustva. Ne uvate vas svaki put kad idete kod komšije po krompir, na trešnju ili šta ti ja znam. Nekad se desi da vas uhvate, desi, pa malo mi treba ovo, nešto se izvučete. Ali uglavnom vas puste. Znači ima kad vas niko ni ne uhvati, možeš nabrati šta hoćeš. Ali nemojte to da radite. Sad idemo tu u Šanac, u Kupinovu, to je jedno jako lepo mesto, sad ćete vidjeti, svega ima. Tu ćemo da ispečemo na roštilju ribu i napravit ćemo krompir salatu. Ajde samo. O, Đukara, gdje si? Kada si izašao? Kada si došao? Šta ima? Koliko ostaješ? Sadiš lukac u Dubrovniku još, a ko boba iz boljeg života. Ništa, čućemo se, vidjet ćeš, posle pravim neku ribu, to vidjet ćeš, to nešto za televiziju, opet uzimam pare na formu. Pričat ćemo, ajde. Malo se drma, stavit ćemo jedan kajli ovde. Iza nas je gotska građevina iz 1492. Kristofor Kolumbo pre nego što je krenuo za Ameriku podigao je ovu kotobanju ovde, ali ne može to drugi put o tome. Evo ga kajli. Ček sad da potkajlimo. Spremamo ribu na roštilju i krompir salatu. Krompir. A gdje je lukac? Evo ga i lukac, ali sam mađioničar. Još kad bi imao nož i dasku. Hop, evo ga, a šta kažete za trik? Šta mislite, da li postoje ljudi koji mogu da poveruju da je ovo stvarno trik, da to nismo mi, op, stani, seci, dodaj ovo. Još kad bi mi ribu stvorili. O, vid kofe. Opa! Ako je slučajno neko
ko je gledao prvi deo naše emisije i video kako sam na Obedskoj bari ulovio mrenu, a sad u mojoj ruci vidi štuku, to nek se pravi da nije video. Ne bi ni primetili, vi da vam ja nisam pokazao, vi ne znate kako štuka izgleda. Isti je postupak pečenja i štuka na roštilju i mrene. Idem da openem ribu. Za ove iz Beograja, koji možda ne znaju, u Kotobanje se čuvaju kukuruzi. Tu se mi kao deca igramo, Partizana i Nemaca, i onda, na primjer, obično Nemci su u Kotobanji i oni tu nameste kao puške, a mi smo Partizani, idemo s čokanjima, bacamo bombe. Zato služi Kotobanja. Ako ste mislili da će ovako nepristojno izgledati i kuvati, varate se. Kao što vidite, obučen sam u kuvarsku uniformu, znači moram se ponašati kao kuvar, sve po Jusu,